Ja sam se sjetio da ću reći.
Nama ste vi vrlo zanimljivi, mislim da kažem nama, mislim
na sve način, mislim, znači, šta je moja ideja u ovih 10 minuta pre nego što dođu, ja sam pozvao dvojicu ljudi da dođu tu i rekao sam da vam kažem da će doći, mogu da im kažem ako mislim, pa mi neko je puno, ali mogu i da tu, međutim, jedna je stvar razgovor moj vaš, a drugi je razgovor stručan. Mislim, vi meni možda kažete neke podatke koji su relativno važni, da meni je meni važni, oni sudski planovi su važni. Ja sam tu da vam kažem da ispred, znači predsjednika vlade i ministra pravosuđa Vladana Batića, imam, od njih sam delegiran da vam prenese, da postoji mogućnost dogovora u pitanju vas, vaše odgovornosti, vaše krivice, abolicije, ministar Batić priprema čak zakon koji će makro mesecu da stupi na snagu, neki zakon sličan ovom Delakezi ili nekim drugim, to je zbog veće ribe, manja riba, zaštite se dok i tako dalje i tako dalje. U zavisnosti od toga koliki je nivo vaše praktične uloga, stvari su vrlo proste, znači šta možete da isporučite na tani, koliko je to važna stvar i koliko je to ključna stvar za Srbiju, znači za stabilnost, za mir, za smanjenje procesa, za smanjenje mogućih žrtava, ubistava koje još može da se desi po Beogradu i tako dalje, zbog toga što su rekli i tako na slobodi, postoji mogućnost dogovora. Taj dogovor, ovog trenutka, niti ja mogu da vam kažem, niti ko može da vam kaže, on će zavisiti znači od toga koliko to što vi imate vredi. Dvojica ljudi koji treba dođu u 7.15 su dvojica ljudi koji znate, jedan je inspektor Vuković, znači koji je potpuno naš koji će samo da razgovara i u zavisnosti od toga šta imate na nivou privrednog kriminala. Znači, dve stvari su vrlo poslije. Drugi koji će doći odmah da kažem je čovjek koji je pretpostavljeno da pođe da znate da se mu je pozvao, to je Zoran Mijatović koji je sam u ZDU, ali ga znate preko Đogovića i stare reka. Tako da, pošto ste, uslovno da kažem, i poznanici i prijatelji i s jednim i drugim. Sa Zoranom Mijatovićem praktično postoji jedna vrsta razgovora, dobro ono što ja znam, ali pošto se znate, on će samo na to tema razgovarati i sve to što razgovarate s njim ide da tako kažem u neki naš, uslovno rečeno, ovaj bonus na osnovu koga se procenjuje i sutra kažemo, e, ja te sam dao to je to, to vredi toliko, ajde da sad imamo sudi se dogovorimo, evo predsjednik vlade, evo ministar, evo tužilac, evo sudija, ajde da vidimo kako to izgleda. Ja nisam u tome vešto da to znam kako to izgleda i sami znam što kod nas sam zakonodavstvo da sad takve stvari nisu postojale, ali da će postojaće i da reč koju smo dali i koju vam neko ovog trenutka da, ili ono kad procenite i kažete, e, ja imam ovo, koliko to moje vredi, neko ko vam to bude rekao, to vredi koliko tu će reći ispoštovati. Znači, sa Zoranom Mijatovićem je priča o pribarskih priča problema koja je potpuno različna i koja je potpuno čista, znači u to sve gleda, je sve različano. Tu je samo pitanje nekih papira, da li neki papiri postoje ili ne postoje, da bi se neki proces još skratio, mada tu nema nikakvih tajnika, ja sam to pravi rekao to neki kam. Što se tiče druge stvari koje je nama najvažnije i da je ispita Vuković, tu su tri osobe, odnosno dve osobe, odnosno jedna porodica nam važna, to je porodica naša. To je znači Marko, on je čovjek, on je dešak u Rusiji, on je kao što znate najopasniji trenutno i po vas i po sve nas, s obzirom na to da imate u para, da imate na Kidaše, da imate na Slobodi, da imate u Rusiji, da zajedno se s nama najbolji čine spregnje. Pričamo ono, znači ne rekao tada, ono ono što se prilike tako postavlja da tako. Znači jedna osoba je Marko Milošević, druga osoba je Slobodan Milošević. Slobodan Milošević, tu postoji sad jedan politički problem, uzmano rečeno, koji vam je verovatno jasan, mi smo ucenjeni od strane svete zajednice da došli iz Slovačka Vlada. To je loše po nas da država prvi korak koji radi smo učenjući predsednika, da znači nema valide sudove, nema valide sudove. Tu je napravljen kompromis da će oni biti zadovoljni ako mi njega stavimo ovdje u zatvor. Za neki kriminal, mi kažemo, on ima 1000 kriminalnih dela više kod nas nego što radi kod vas. Ali pod uslovom da ne bude suđen samo za krađe i ne znam neko ubistva, nego da mu se ovde sudi i za eventualno ratne zločine. Možda on nije ušte ratne zločine, možda jeste, tu je bili zadovoljni. Mi ono što do ovog trenutka imamo i što do ovog trenutka imamo su krivična dela zbog kojih bi on mogao da ode u zatvor, ali je strašno dovoljno, koje je toliko stvari za koje se zna da je odgovoran, treba da ide zbog kuće, što je digao bez dozvole ili što je falsifikovao neki papir i tako dalje. Složena strukturalna pitanja politička, da li je prim za djelati Srbe ili je, to je filozofsko pitanje su uzimu zbog ovog nevjerojnoške stavite zakon. Znači ono gde mi mislimo da on prvo može da odu zakon, to je novac.
Znači, to je par koji ima njegovu kuću tamo od Kineza, gdje je dato neki 700-900 marki ili već šta. To je novac drugi koji je on dobavio i prigovio. To je direktno ili indirektno preko marki i tako dalje. Znači, mi delom znamo, delom ste vi nešto rekli gdje je bila ova, ne znam kako se to zove, recimo da je bila istraga, pa ste onda posle se gledali čitanjem, što je okej, razlog je bio jeste se plašili za vaš život i život vaše dece, mogle, tačno. Situacija je sada takva, pa ne, ne, svakako, ali da vam kažem, situacija je sada takva, da juče, ujutro, kada su joj volili u prethnešnji se govorili, u mene babić pozdrav rekao, ej, ajde, sad skupi kontakt sa profesorom, da se dođe da se dogovorite, da se nađemo, da vidimo šta je brat. Kad sam ja pozvao inspektora Vukovića, i Sreto Vukić, i ministar Dušić, i svi, ja sam se svima s njima našao, oni su svi, postoje dva razloga, da bude vrlo otvoren. Jedan je kao, da nam ne pobegne sam. A, mislim, ne, ne, ali mora neko da, mislim, i o tome misli, ali ne bude sutra Popović ili Duško ili ovaj grip, što normalno, da smo krenuli ovako, mislim, mogli da pobegnemo sad, ne bi bili tako tačno. Ali drugi, kaš, ali drugi mnogo važnije, to se nešto ne desi da ga sad neko nudi. I oni su, ja sam samo vrlo da mu kažem, to, da nam je ovo nese, da su oni ljudi odredili ekipu koja to je kola. I oni mi ne. Ne, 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 pa tačno, pa tačno, upravo zato, hoće da ga štite, hoće da ga čuvi, hoće ovo. Znači, ideja je da je tu Vuković, to što sam govorio s Vuković, Sretan Vuković, iz duša, sam Smatić, je stvar koja će se poštovati. I da ne idu. Ne, nema nikakvih novina. Dakle, to mi nikakvih priča. Znači, nas ne interesuje, ne radimo mi to da bi članci novina izašli. Patić je izletao s njim napravio jednu strašnu grešku. Napravio jednu strašnu grešku i po vas, i po sve vas. Ne, ali to nije namera. To je, znate te ljude političari, kod njih postoji potreba da ga novina uhvati da mora uvek nešto da mu kaže ekskluzivno da time dobije na važnosti. I to je bilo tog trenutka opredeljujuće, kad su to pitali, evo sad ste novi ministar, šta ćete sad, jel imate kao Milošević u zatvor, 4 mjeseca pričate onog dana kad ja stupim duže Milošević u zatvor, jedino zašto sam vam uhvatio to je, kako da ne, imamo četiri sa četiri snimlja. Mislim, ne pravo. Ali to je na nivou novinske stvari. Pošto to nije tako, pošto to nije tako, znači taj proces sa njim, dokazivanje njega, može da traje nekako. On će, kad stavno, za odrazni putem, ovim putem, za mesec dana, za 2 mjeseca, ne znam kad, on će doći tu, to nije problem. Znači, to je kao što je ima za razvoj svoj najljivić, ubija ili bilo što drugo, to će i to da se račiti, naći će se neki dokaz za množenje. E, sad je samo pitanje, da li će to da traje 2 mjeseca i da on mrcvari i svoju tu partiju, i te ljude, i svoje savjednike, i sve nas, i da organizuje šta i ko je, i da se još neko ubistvo dešava, i da drži ovo, ili ćemo mi tu da se svećemo na ovo njega. Eto, to je, mislim, priča, to vi sve već znate, evo čuli ste sad na mene, to je rekli Brana, znači sve što se budete dogovorili, što ste spremni da kažete što imate, što imate, procenit će se jačina i veličina toga. Ako je to da možete možete u zatvor, ja vam, evo sad garantujem da možete istog trenutka i predsjednika vlade, s ministrom policije, s ministrom pravosuđa se govorite što. Znači, šta to znači? Ja ne znam šta to znači, to ćete se vi dogovoriti s njima, ali to znači najveće beneficije moguće prvo stvari. Ja ne znam da li to znači promjena identiteta ili to znači 3 godine zatvora, pa uspravno godinu, pa 6 mjeseci, pa nema ničega. Mislim, pričamo vrlo otvoreno, ne znam, kažemo, možda nema ničega. Možda mislim, možda vi ne to budete tako, kako je. Mislim, to je stvar, i zato se meni pozna da budu tu dvojni sa ljudi koji su to razumiju, jer meni kad kažete, ja znam, ja sam deo Bori Pekaru, korpu, milion marka, on otišao Marku, rekao, nije mu rekao, meni to možda izgleda fantastično, a sudi tužilacima čak i po policija je jedan imao tužilac sudi. Znači, eto, moja je, i zato je, zato sam ja htio tih 10-15 minuta govorimo sami, da znači znate da ovo govorim ispred ljudi odgovornih, koji iz objektivnih razloga ne daju potrebu, mislim, i ne žele i nije posebno da se vidi s vama, ali ako imate to da možete Marka, mislim Marka da bi mogla se napiše potrebnice da se on traži na poštajanje, da rošim će to ono, ima su to možda da treba uvijek sa njima, sednete, šta god se dovoljno, kako će biti uvijek. Znači, možete da računate da te stevnosti imate,
Так, сад, овото луѓе. Без обзир што полиција јаш не отишла. Без обзир што полиција је још онако кој има реки структури, тако да. Што се тиче државни цвену, то да је за ovaj мерки, то што се тиче за тога, да се тиче тенец, тако далје, и безбедности и сигурности, ту сте као защитени. Што се тиче овог дела, реално би бели, значи Вуковић, одношно Светлана, Душан Михайлович, сигурно можете да добијете на цвену луѓе који знаје луѓе чуви нас, или спази нас. Значи, ти који чуваju безбедности нас, који се друго наше заштити, имаће се вашој, i čak će se vaše brinuti više zbog toga što ste ili uloženi ili bilo što je pogotovo prošlo. Kakav god, znači dobro, da li je to da ostanete kod kuće još, da se vratite u bolnicu, da ne budete tu, da se ne pokreće, da se smiri, da se medijski objasni, da se eventualno medijska tenzija što nije kako su zatvoreno prošlo i zašto nije jeste i tako dalje, tako dalje, da se to ugasi. Da šta god, postoji mogućnost dogovora i zavisno se toga politika spremljuje. I koliko imate, mislim, koliko imate s jedne strane, s druge strane, koliko se stane ovako. I to što je s naše strane, je da to reč, i kao što je ovo sad i da. Gospodine, da. I ja se želim, ja nemam ulicu sad, ja zbog nemam kapu, nemam ništa da spomenu. I nešto? No, samo ja tu zbog. Ja imam moju, neko dobio sam presa taj nešto. Kog imam ovaj, Čečan je učitelj. Za kapu, koji sam radio, dužo te jasno tiše, koji je na cari. Ja imam neki postavljaju kao sam tijel. Kupim, koji je bilo cari. Prvo je Thank you.
Боже. Вас, чтобы судьи, одного убачить, один век большинства. Век большинства. Если просто видишь, люблю Бог, я тебе ответил. Не да би я сада урадио ово и било, на онай начин, как е там драга, умнич и тако да. То не е его весна. Не, а де е куто не ти оти, ако сме точно. Е тум проблем. Я си ме корио приказ, кад је чуди време новаца, ми су повишам лица, и тук не ова те ме настоје. Daš 23 do 25 miliona dinara, 380 hiljada maraka, dolara u ovom na autor. Kad sve se odbereš u oko 2 miliona, 2,5 miliona maraka. Kad sve te mora doradi, oni te da vidiš pitanje daš. Da pa je tam tragan koji kad tu im izvodne da primam predaju kad se opredaju svoju nas. I on ti šok uči. Zvao sam Bran, Paolo Jović, Ljubića, Sovi, Radi, Bog, Trijeba. Zvali su nas, mi smo došli s jednom, ja sam vas zvao na telefon da vam kažem da nema toliko povede s nama. Ja to i verujem, ja to i verujem. E sad kad su me priveli u Milići, ja sam vam rekao tom Spatiću, idi molim te u moda, ima četiri reda, tamo su zapisnici, tamo su pisanici, tamo je sve. Oni meni pokazio i zapisnik, vidite od 12. Švjetog, ja ište na 12. Redim gdje je piše za na Bog bez Gepo. Mene valja. A svi znaju u Srbiji da nisam sebi ništa uzem. Kao i u politiku. Aha. O. Da, ok. Dobar, ti. Evo, možete, možete pozdrav. Ja, ja ću. Pa, ovo će ovdje. Ovo, doći će nam i... Ja to išli. Aha, doći, ja. Ako ne može. A? Pa ne, ne, doći će, doći će i ovo. Doći će i ovo. Ovo su ovo indijem u smislu, eko. Sve da prekino, ako imate još... Ne, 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 mi... Ja sam ovaj... Počeo da govorim dve stvari koje mogu da direktno... Idu na ono što je najinteresantnije. Prvo, da slušaj i dao 200.000 maraka da završi glomočarina i onih 9 ili 10 sa glomočinom zajedno Nikola Pašić. To je, to je ovaj, ovaj srstvo dve probleme, ovaj Nikola Pašić, ovaj bre. Jedan je ovaj... Siše je u Bužnić, da, on je dobio stan. Ovaj, ja ne znam šta su oni dobri, ja znam ovaj... Kada sam Šajinović to dao, da je Šajinović išao u Skupštinu Saveznu i onda je bila javna tajna sa ne Skupštinu da je on njih isplatio. To je zato je i samo da ti Vuković podsjeti, zbog čega je to bitno? Izmenjen je zakonom zbog predsjednika. Da, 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 da. Da toga nije bilo, ne bila većina. Da. Ko zna da je mi je bilo predo... Palo 9, a njih bilo 10. 10, da. Još jedan put sam ja njemu dao milijon. Vi sad morali njih 10 pokupiti, to nema šanse. Vidi se i po njima ko je šta kupio. I kako je, na kraju znamo kakvi su bili, ko su bili, znamo kako sad žive. Ovo, problem je taj što je, ovaj, oni moji papiri koji su, ovaj, sigurno da nema pamet da postoje. Ja sam mu ja sve oprostio.
Nema i sad, nećemo da pričamo, ali bi ja pričao na nekom drugom mestu. Van ovo, ne, van ovo. Prvo očeku sam ti zapustio bez... Jeste, a onda si, ono što si napravio, ja sam rekao... Ja nisam napravio, skužba je napravio, dobro, ne. Dobro, nemoj da se sad ja se... Nemoj, molim te. Ajde da pričamo o tome. Ovo fikti isto. Ovo što ti kaže, sam osadim na pijela neku drugu i sam... Ne, moramo da će u redu. Moramo to završiti. Ne, ljuti se na tebe. Ajde, ovo je samo, evo, samo ja jedan uvod napravim grafik. Znači, evo, kako je situacija. Znači, juče je na predsjedništvu vlade, koje se svakoj kolegi vlade, koje se država svakoj tu deset, dogovoreno da se, pošto smo imenovali tužioce, pošto su nam danas sudije položili zakletvu i pošto danas imamo sudije i sudove, da više ne možemo građanima da objašnjavamo zašto 4 meseca koliko pune novine, ovaj kriv, onaj kriv, ovaj zatvor, njih zatvor i tako dalje, nego mora da počne da se radi, da se krene sve podatke koje ima kriminalistička uprava i tako dalje. Dušan je obećao da će do kraja da postavi ovu kriminalističku upravu i gradsku upravu, da to radi. I sad, ko je osoba broj jedan koja interesuje vladi i tako dalje, to je Slobodan Milošević, iz razloga pre svega ovoga sveta, pritiska, draga, da ne bi nas blokirali, ne bi blokirali i tako dalje. I ono što mi ovog trenutka imamo o njemu, to je da može da ide u zatvor, to je besmisleno, zbog kuće koju je digao na falš papire. To je bilo produktivno za je. Tačno, to je toliko nekih stvari za koje svi mi znamo, ali opet s druge strane nekih dokaza nemamo. Jasno je da on 90% stvari radi na telefon, ali da postoji neki podaci koji možda mogu da dovedu do traga i da on za pare. Realno je da su prvo pare te na kojih on može dobiti zatvor. I onda je osoba za koju su svi oni mišljenja i mi mišljenja, kad kažem svi mi, koja može najviše da nam direktno da traga, gospodin Kertis. On je, da tako kažem, uslovno, mada su svi, on i ja prvi put dan sjedali u životu, preko posrednika napravili jedan dogovor kad mu je imunitet skidan iz razloga straha za njegovu bezbednost, kao što znate policije nismo imali, služba je bila stara, bilo je realno da onom kad mu se skine imunitet, da može neko da ubije i da meni taj sve dok važno i bitan. Pošto smo imali samo saveznu instituciju, a nikakvu neku republičku, mi smo uspuno napravili dogovor da on može da ode čovjek u bolnicu i neka ode u bolnicu, da mi nećemo, mislim, da ga diramo u smislu da ćemo da mu damo tu vrstu zaštite, da neće niko da traži, da pita što nije, daj zatvor, kakva bolnica i tako dalje. Sve što smo se dogovarali, on zna, mi smo, da tako kažem, mi, mislim na vladu i na tog trenutka, te kolegijume, još ne postavljen vladu, jer to je bio jedan period od, ne znam kada, kad je formirana skupština, pa do formiranja vlade, pa do postavljenja ministra i tako dalje, i tako dalje. I praktično, juče, posle tog kolegijuma, na intervenciju predsjednika i ostalih ministara i ministara Batića, ja sam kontaktirao indirektno gospodina Kertesa, da se danas nađemo i da to razgovaramo. On je izašao, obavestio sam Vukovića, obavestio sam vas, rekao sam njemu da ste svi vi bili zabrinuti šta mu se desi, da može što mu se desi, ne desi, da je stvar dogovora njegove zaštite i tako dalje, tako dalje. Mi smo u ovom razgovoru koji smo on i ja imali tih 10 minuta, ja sam je premio stav koji iza koga stoje i predsjednik vlade, i potpredsjednici, i ministar policije, i ministar pravde, a to je gospodin Kjetka Sina, koliko je to veliko dušno bitno, može... Znači, sa tim ljudima, da tako kažem, ne sa vama, uključujući tužnici i tako dalje, pravi neka vrsta dogovora, političkog. Da li će to da bude ta, mislim, dogovor u smislu neke zaštite, neke abolicije, smanjenja kazne, čega god, u zavisnosti od toga koliko je to veliko. Ministar Batić priprema zakon o zaštiti svedoka ili aboliciji ili smanjenjem kazne za tako neke ključne stvari, što je poznato u pravosuđima kao što je ovde naš i tako dalje, tako dalje. Ono što mu ja ovde kao predstavnik tih ljudi garantujem, to je da u ovoj fazi dok on s nama hoće da sarađuje i može da sarađuje, mi mu dajemo zaštitu i sve što se dogovorimo s njim, to će poštovati policija. I da će i od javne i od državne bezbednosti da ima praktično zaštitu, da, ako je bolnica, bolnica, ako je kod kuće, kod kuće, da ne idu u pritvor, da ne ostaje, da dovoljno, dok nismo sigurni, tako dalje, tako dalje, a na njemu je da praktično sa vama razgovara i da vi procenite u prvoj fazi, a onda i ovi, da tako kažem, sudije i tužioci, koliko je to krupno i koliko to je. Eto,
i da znači zaštitu i bezbednost koju će dobiti od policije, znači nema razloga da razmišlja da će nekoga da uhapsi, da ga juri da uhapsi itd. itd. Takve se stvari neće dešavati. Ovo je danas prvi trenutak za razgovor i za dogovore. Ja sam malo pre rekao i Brani koji je bio tu, nema potrebe sad kad vi napravite ove dogovore, da se sad svaki sledeći put nalazimo da budem ja tu, vi možete samostalno se nalaziti i dogovarati gde god. Stoji ovo iza vlade da vlada to garantuje, tu su predstavnici, znači vrha policije jedne i druge, oni će se sa svojim ministrima ili sa svojim pretpostavljenima, a oni ovamo u vladi, dogovarati ako neka druga promena treba da se desi i ništa se neće van ovog dogovora dešavati, a da se pre toga ponovo ne vidimo i ponovo ne dogovorimo. Eto, znači, našu reč imate, imate i dogovor i zaštitu od policije, a sad je praktično na vama stvar, jer ja da dobijem informacije, pa da prenosim vama, pa da ovo, samo skraćemo proces. I obojite gospodine slučajne slučaje pukuju pozdravite iz kojima se znate i u toj koji je vaše. Izvinjam se samo. Evo, možete vidjeti. Halo? Pa ne, sad ću mi prvo samo razviti neke teme, jer nećemo ni moći, ne se Bog da koliko dugo ostati, ali svaki stvari još možemo neke principe nastaviti, da dobro trebamo stvari. I hvala Bogu, kusi pa, slobodno, znači ja sam uzem slobodno, pošto imam jedno, ja nemam mnogo što kaže, neko poveće reći stvari na kraju kraja, svi se znamo. Manje više jasno, jedan dokument problem je, problem dokumentacije. Znači onaj dan 4. oktobra, kad je, ti se dogodilo sa Adetom, onda dokumentacija sam univerzala, otelo neki, tako bi. To je dokumentacija koja nema veće te dokumentacije. Pa, sad nam dokumentu treba. E sad, šta je s njom? Ljudi moji, pa to nema veze sa to je kome šta dato. Ovi, ako je to kompjuteri vojci, kompjuteri vam, kompjuteri bolnica, kompjutera, vreme, a šta je, šta ste se dogovorili, da to mi bilo pitati, uništilo se sačuvaju, da se držite, da mi sam našao neki strah, jer je ovdje na nešto pričali. Ma ne, ja sam to jednostavno sklonio, ne sklonio. Jednostavno, to je, mjesto da sam tiskao decembra, jednostavno dokumentaciju, baš se živa za ovim predmogom. Nema tamo dokumentacije nikakve, osim što je kome dati. Od one zaplenjene imovine. To nema nikakvog značaja država. To govoriti u ovom smislu, a to ćete... Ne me razumete. I zoram govoriti, jedna je priča. Priča, sam imao biti čao priču da je primio svoje internet. Koga, ko preko, pa... Ne, o parama, pa si ta dokumentacija o parama nije govorio. Nije ključno, govoriti... Ne, to je samo imovina ova. Govoriti globalno za dokumentaciju, znaš, nama ta prazna priča, znati nešto, ali ne znači previše. Znaš, moramo imati neki dokument, znači neki pravac da ćemo naći neki dokument, znaš. I prosto kad smo razgovarali kod nas, uglavnom smo se mi predstavili u seriji, znači bez papira. Pa ti znaš situaciju. Sve da te priko. Kako da ne boj? Ja sam tebe manji morio, koji sam spasio, čak i ove morio. Kompletna dokumentacija je bila u onome, u četiri dijelovnoj ovaj komadi. Oni šesto, sam ja sam dve kasete ti mu prebio dao i ništa išli. Evo, se okupno ovaj kipo iz Osta koja je bila tamo, da bi ovoj poljude tamo, ali po njih nismo nisam našao, znači mi tamo se prekreski tražili. Vidim, Zvukoviću, ja nemam razloga da ta dokumentacija, ali mene bađi, da se prodim iz njenog vremena, oni su leteli bi bilo prema stara. Znači, kako bi ovim ljudima znači koji su bili u kolegu, tako je to na onim koji su došli šestog, ali ta dokumentacija nije najbolja nisi. To je tu si problem, znači, principijalno, proces, kako da ćeš, znači, to je tu si problem, jer mi ćemo, znači, na kraju vlasti, na nivou nekakve priče, ne znam da ćemo moći, znači, da dokažemo do kraja, znači, ne znam, nije dobro što ti ne vjerujem da to pokažeš, jer sam ubeđen da je to posto tako, što sam rekao, kad sam uveren da je to posto tako. Jer ćemo doći što tako, kad ću već došli, ako sećaš, to je, Uroš Šovarović kaže, Izvinjam se, imam ja tu želu za kafe, sam ne došlo, hoće neko kafe ili sok? Ja, to je kiselu. Kiselu? Ja, kiselu sam tako prešli, da. Pa da, to je pres. Pošto niko imamo... Upravo to. Šećela je. Ja ne bih, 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 ja ne b
Ja ne šta ne radim. Nije ti ući dobiti tamo. A dobro je, a si žane zove? Ja ono pustu što je. Ajde, ajde se treba raditi. Uvijek ima neko stres. Ovo će biti pustiti posle ovaj, posle ovo rješavanje. Posle vas. Posle nas. Kad ste mora i onaj pepo svojić po najprve, ja ću i tebi se žvala, ali pa treba se brani sa slobode, se brani u mene pravu samicu. Da mi ovo, ne, da mi ovo. Znači ja sam isto da to bilo. Do, osno, ovo. Da, od 6 do 11. Da, da. Dobre, i ja ću joj kaži da je to išto na 23. da ovaj taj šećer, odgovorili smo. Nego što je na organski neki politički. Ja, ja. Sve ide iz glave. Pa iz glave sve ide, nema to mogu. Ali ovaj kaže da ćemo i ovdje naći neki teren gdje ćemo neke stvari koliko toliko da napio neko nam teren, znaš, to ne mi ti. Ja ti kažem i onda kad smo razgovali kod nas, nije ovo ti, da ti su da... Nego je sada da stali nad jasno. Ja mislim da je sve preko Beogradske banke. Ne, da, da, da. Preko Beogradske banke bio neko 30 milijuna, čini se.
sve sabere, sve suma suma. Moje da je malo više. Moje da je malo više. Moje da je malo više. Razlika postoji u toliko, što ti pominja taj put, znači, ovaj, kad si ti bio, ovaj, tad nema dokumentacije, ovaj, pa ćemo tu da razgovaramo, znači, na temu na koga je pravila kiparska pravilna zapisnik i na koju sume i gde su reponove te pravilne zapisnika. Kao što ima datum, recimo, ove, 16. septembra 1998. i 31. juli 1998. kad je također Beogradska banka bez tebe izdala pare, znači, ove, na osnovnom objasnimo ove, o čemu se radi. Znači, kad se izdose pare, znači, nije zbora se pare izdose ove pune neke srbi. Ove, napravi se 2014. Da. Mi sve ovo što I ja mislim da je to ove, oko 35 do 40 milijuna maraka ukupno. Ne, postoji vente da dođe neki 35. Do, ne, ne, dobro da dođeš. E sad, ovo ti objasnimo ovaj juli i septembar 98. godine. Znači, iznosi neko da i prebrža se da ovaj, popunjava. E sad, i po tom pravcu recimo bude 10 milijuna maraka. Za Jugo banku, Beogradsku banku, ovog onoga. Međutim, van tih para ima još 2 milijuna. Ona nisu ovaj, u pravcu 45, nego se iznosi u tvoj mafi, ali bez evidencije. E sad, ovaj, kad se dođe u Lanaka da se isprati, ovaj, kiparska stavlja pravi zapis i na sad dalje nema. Jer tako da, tamo mora. Naravno. E sad, naravno, dalje nema, nema dalje bate zapisa. Sem kod njih, kako neće da dalje. Jer mora da postoji taj zapis, ili u kopi banci, ili ovaj, nekada ga voli naći. Taj zapis ima da bude bolji. Ovaj, Ja znam da je to sve što smo radili preko Kiparske banke isključivo za potrebe za nabavku. Hoće da kažeš da... Helikoptera za nabavku rezervnih delova, ja ne smem da se zakunem, a to je od prilike od 35 do 38 miliona maraka, to sam ja lično pretim. To je sve za MUP za vreme embarga. To je tako tebe rečeno i ti to sigurno znaš? Ne, ne, ja sam to znao i onda i ono me niko mi nije pitao. Ja sam rekao, sve što smo radili, radili smo preko Beogradske banke AD. Ne samo kroz vodu. A što se tiče socijalnog mira, što se tiče firmi, to je agencije Beo osiguranja i to je oko 500 miliona dinara. Zato znamo kod toga, sam ja to direktno kontrolisao kao direktno. Ja se, Godine je ovaj Vexin banci most prebačeno
oko 253 hiljade maraka. Ovo je dobro, evo to. Mislim da. To je malo bi uključeno i Gibek i ovaj... Ne, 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 i progres bi uključeno. Ne, ne, sigurno. A ovaj, je znaš ono što je nošeno u tehničnom paravcu? Gde? U tehničnom nošenom paravcu, ovaj, ono našem radniku DBA u tehničnom. Ne. I nije to? Ne. A ko je to to nalagao? Vi kad ste ovaj, radili, onda mi nismo mogli da radili. Da. I znači mi nismo nikad pogledali. Ne, osim da vaše pare ovaj... Ne, ne, nismo nikad pogledali, mi smo mogli da ovaj mogli da se. Ne, nikad. Radnik je mogli. Ne, a da znaš ovaj je preko dobro dosta para, da znaš ovaj ne. Da mi rad. Meni uvek rečeno je to sredstva za potrebna pumpa, rezervi ovih helikopteri i ostalo. Ovo, mogu ja sam još jednom pitanju pa čovjek krenuti gledo da ostane se slobodno još kup plus. To su moje firme jedin na Brazil Mare. Ovaj, da ne zaboravim jedno pitanje. Da li slučajno vi imate dokaz? Mi znamo za to i mislimo da to ima veze sa vama. Kuću koju je Milošević kupio od one kineske ambasade što je isplaćeno 9000 dolara. Da. Imate, jel vi imate tu, mislim, ali možete to na neki način... Od mene on nikada... Dobro, ne on, nego vi da su dali borci, ti, ti, nema tu je ovo. Vidite, ja sam davao novaca u koje su reke se trošio, ja zaista nisam dao. Ja sam davao novac, ali ovo me, ministru ima sam ih poslala. Ivan Ivanović, da. Vladimir Ivanović, Ivan je ovaj. I deo sam 23.000 maraka, ono što mu je pokazano, to je dače. To je drugo, da to nije sporo. Ne, ne, sad govorim ja. Da. Još je ovaj, još jedan put mi se imao. Pa to je za kuću, kako? A, znači za... Ne, to je ostao. A, gde su oni to? Prošli, verite. Niti su vi bili obavezi, neki da kažem. Pa ne, ne, pa dobro, ma, mislim, stvari su tu vrlo prosto. Znamo mi da nisu bili obavezi i da su dovoljno bilo da naredi da kažu daj pravce pare i da ste imali da date. Ideja, mislim, da kažem, ova forma se vrati na priču. Da vidimo, znači, jedan je nivo ovoga što mi znamo i što će prirodnim tokom tim nekim operativnim nekako kako to ide da se istražuje i da se nađe. Sad, druga je stvar, šta je to? Možda kažete, ej, ovo što je to, možda na kratu ja sam se učinio kako se odgupišu i motorni kulturi, opet ne odgledaju se možda, ne odgledaju se. Evo, evo imao, to je praktično mislim, to je ideja, najprostije je vam rečeno, je li postoji tako nešto? Najluže, ja sam vam rekao, gospodine Vladimir, šta je direktno, to je Šajinović, što je uzdo tih 900.000 i što je završio posao sa ovima, izborni zakon je promenio i to je najluže, to je najluže, to su činjenice koje možete i vrlo jednostavno da provjerite. Onda je uzao jedanput i milion dinara. Dinara. Dinara, drugi put je milion dinara. On je ovaj, on je bio tu ključ. Ne znam koliko vas interesuje kao politik. Milutinović je u isto uzimao. Pa da znam, da ti si nas interesuje u kojoj... Da, on je u interu blagajnju, to znamo, tamo je na prvotestu. Dobro, ovaj, ja znam koliko sam mu dao, od prilike. Od prilike znam. Da to vam kažem, zašto prilike znam? Da je bilo legalno ono što nije, ne je bilo legalno. Što ja ne bih imao predaj i izvršio kako treba? Od čega? Svi ste vi znali kako sam ja radio. Svi. I mu, Zorane, sećaš se, dve godine sam plate dao. Keri donosio. Vješ u kom ima donosio plate. Čita u kompleks metalski, gospodine Vlade. Tekstil. Cijela Srbija. No, to nije sporo, nadam, mislim, ovo je najčešće ekstremi. Ne vidimo. Pa sve znao. Pa dobro, to je... Niko to ne spore. Nigde, evo i njih dvojica. Sedim i gledam su oči. Nigde Mihaj Kerte sebi nije uzeo. To nema šanse, zato što nisam uzeo. Pa dobro,
dobro, ali verujte mi. Koliko vam je, pa ne, pa ne. A nisam ni drugom je lično, ja vam obučio da sad njemu dam, evo ti 100.000, evo ti 500.000 maraka, sutra da podarim. Pa to je ne, ne. Dobro, ne, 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 a ne. I sada, šta je? Znači, morali po Miloševićevom nalogu da Marku i Krasnu omogućavate e sad vam kažem. Da rade i da zrađuju pare. E sad, da, sad vam kažem. A morali ste. Sad, da, ste, sad, ne, sad vam kažem. I to, da. Što se tiče Džefa, to je jedan od prolaza za izgledanje. Ako se ide kroz sve papire, ko je na granici smeo da zaustavi? Ajde da posmijam tu, još od nekoli cijelo. Dobro zna, nije to bilo šifra. Ja ne znam. Ovo ga. Vas. Vas i dobro, mislim, to su stvari koje mogu da nam sada recimo, bitne i važne. Zorane, i sada recimo, on prijavi ovo skazano. 14. pasa, napadno na 14. vrsta. On je u stvari u normalno pravno, on plati i koristi sve ostalo 100 dinara ili 100 maraka među 10 jedna. Dobro, to što se taj drev, koji nije zbora. Oni? To što se inventira, to nije zbora. Digne rabu, pa se inventira, to je to sam. Tako da ne. To, a ovo ima papiri da ću mi pravio. Ne, ne, kako da ne. Pogledajte samo ovoga. Trefa i sve vam jasno. E, onda zanima taj deo, znači da je Trefa uvodio bez evidentirine tirenja. E sada... I naši dizove je ovo jasno. Pa ne snima, ne vidimo koje, kad, gde, kako. Kelebija je 90%. Kelebija je 90%. Sigurno. Evo, recimo, ajde pokretno da idemo. Znaš ti cijeli toku rata što je vezeno prvo zavrlo? E, da vam kažem što tiče ti cijeli. Videli ste u svim svoj dokumentaciji, da noja što se pojde, da su u njih ovoj čeli su mi nalazi je. I ovo vam je nisećan put. Žao mi je što idem, ali moram... I svaču vas... Ne, ja se vraćam sutra, sutra sam tu, čućemo se, nisam dogovorite. Mislim, ostanite još malo, danas je ideja da se prvi put vidite, da se dogovorite, možda je, mislim, i gospodinu Praci i vama sve jedno da se ono opusti, da shvatite to s naše strane sve u redu, s Zoranom. Ja, nemam jedno pitanje, imam dva pitanja. Tačno. Ja se izvinjavam što je ovako, ali eto, mislim da bit će danas kraći, samo pola sata se upoznamo, ali eto, možda ostanete koliko god. Ja sam vaš i oni moji sad idu, ja ću reći jednom baš neka prođe ovde u bojici. Telefon imate sve što smo rekli važi. Da se prijeti se sutra, se vidimo i čujemo. A ne, ne, ovo je prijatno, hvala. Ovo to je, to je 11-12. Uvezeno kao humanitarno. Kao humanitarno. Da bi u Božaju se završila ta vladnica, Thank you.
grupu zajednog savjeta. Mi smo i dalje u Novom Sadu, Zagranči, Zagranči, Bačkoj Palanici, Rumac i Osmice. Evo, to se imamo, mislim, to nije to mjesto. Da, da, da imamo tamo gdje nema. Pomoću ti se. Pomoću ti se. Mi smo i u Pješu, ovo što ti sad uvijem, nije običan, jel? Da se ovaj...
prijateljima, da sve ovdje sad idemo papira do papira, ovaj, to će nam oduzeti malo više vremena, sad baš, zato nemam upravo, ti si juče izašli, pomalite da ne bih sve ali ovaj, ajde ovaj, ovaj, no, možemo da se dogovorimo, ovaj, pa ja to se malo da se da dođem iz sedmije. Ajde, braću, ja da... Znači, ja ti li ne delio u bolnicu. Da. Braću, ja vidim kako sve stvari, onaj deo koji ja radim, nisam i mislio da će da radi jedan dan, ali ja čita sam okolosti. Čita sam te, moj. Bilo ti, pisao sam i, što kaže, posle kad bi se došlo, posle dva dana sam izgleda koji je sve da treba sad sedi da piskaram. Ušao u neki posao koji je tako kakav jeste i znaš, time se mi bavimo za razliku od ovoga bela posla što Buković radi. I što kaže, otvoreno razgovaramo i nema razloga da te stvari ne otvorimo ovog momenta prema tebi, a ti se, što se meni pričao pred Veli, apsolutno ovaj, kako će to da teče. Ti sam sigurno da je ključna stvar ovaj kod tebe, to su kamioni. Oni prema od ovog drugog kamiona, Mercedesa, ti pretpostavljaš, pošto smo mi dosta brzo ovaj, radili, ti pretpostavljaš da smo mi već kod... Ja sam krenuo malo naopakim toku, znači drugi kamion koji ide posle mjesec dana tamo, izjava vozača, ti znaš da su to ljudi iz naše službe koji su s tobom bili. Mi smo stali na jednoj stvari koja je nama važna u odnosu na tebe. Ja ovo ću bude krajnje korektan, ni bolica, nego je da se kaže vas tako stoji, kad ti sad kaži šta se to dogodilo. Kaže se za drugi kamion da si dao nalog da se kamion pripremi, da se dotera, da se stavi kod pertera tamo i da u toj završnici dođenja tog kamiona čije paljenje trajalo do 1.0 prolazka tamo, da se ključ od kamiona tog Mercedesa stavi u prepeljaru i da će drugi ljudi doći da ga odreći. Znači, mi imamo tu i potpune izjave i dokumente koje da znam sve činično stanje. Posle šta se sve događalo sa prvim i šta je sa drugim, za mene je važno taj detalj. Krenuo prvo tog kamiona, da li je tačno skidao taj nalog, ovaj, rašeti, kasnije, ovo mi je Igović, kako se zove, kako je zimena, ko je tebi tražio da se izvede taj kamion, da li je kada je to tražio, rekao zašto se radi na takav način. To je to prvo što se na te uvrlo, mislim da nije ništa komplikovano. Vidi, ja sam ovaj priljezda automobila, kamiona, svega. Detalja se ja teško mogu sediti. Mislim da sigurno nisi, svaki kamion nije bio da se stavi ključ. Ma, da ti nešto kažem, ovo je Zorana, da li šta. Ja sam dao u muku koliko je 200-200 automobila, kamiona, autobusa. To je kamion koji je dat mjesec dana posle gdje se nama bi stavio. Zato je malo, pošto nije uobičajeno. Svatan je veliki broj vozila. Ovo ide posle udesa i tebi i meni je poznato ovaj, koji je to kamion. Ja ti potpuno ostavljam da se ne sećaš. Ali to će i tvoju ulogu svemu tome promeniti. S jedne strane ćeš, ako ništa više, s obzirom da su dokaze kod nas sasvim završeni, ti na dve uloge, ili ovako kako ti želiš, što ja možda neću da spori, ili čovjek koji će reći o čemu se radi, ili čovjek koji će biti osumnjičen za malo gore stvari nego što je ovo, a to je da se saučestnik u listu četvoro ljudi. To je moj da ti saoštim. Da ti saoštim prvo kao čoveku, da shvatiš da se sve praktično zna, ovo što je najteže. Znači, mi sve detalje do sada znamo, mi znamo nalogodavce, znamo ubice. Ja nisam, sad ti nešto sam ja, Zoran, jednom trenutku nisam učestvovao, ni u organizaciji, ni u pada napadu, kao čovjeka. Ja sam uvijek želeo da pomogu, a
ne da ja odrežem. Ja, od toga ti... Eta, hvala toliko, možda mi da znam. Kažete, od toga bi bilo dobro, ako ne možda sada se sjeti da razmišljiš o toj stvari. Ostavite mi dan dva da ja razmišljim. Vi sve na ovo, ja nisam naivan i moje telefone ste pokrili i treba da pokrili isto ostalo. Znači, ja čovjek nisam kompromisa, u tom smislu da ćete da razmišljim i ja ću vam isto ukazati. Ja sledim ovu stvar koja se u ovoj fazi dok mi ovako razgovaramo, može izbeći. Ima faza koja će se zvati izvanična optužnica, koja će vjerojatno ići pre ove ti papiri toga, možda oni radi i 6 mjeseci. Međutim, ovo je izvesno da ćemo potrpati puno ljudi u zatvor, jer znamo ko je izvršio ministra, znamo ko je dao navod, sve znam. Znamo i ko je dao tamo. Zato ti kažem, znači nema tajne. Zoran, znači ti da kažeš si jedan da me da neko da se stikam i ne, ne, ja već kažem da se budi, nego jednostavno... Kako ja se dam tamo je da su... Jeste, jednostavno, znači, ljudi su pravi iskaze. Nije uobičajeno, niti uobičajen kamion, niti postupak vezan iza magistrale, znači ja ne idem, uopšte motive, niti mislim da si ti čovjek koji je žele drugi, kako uopšte ne mislim, ali ja pokušavam da ti kažem ukoliko se setim, jer onda sam ti rekao, te koja stvar, ja neću ništa da prejudiciram, neću da te, što kaže, ni verbalno, ni ovako maltretiram, znači nikako, znači, ja ti samo predočavam kako je stanje. Predočavam ti da ćemo mi pre reagovati nego što su ovi reagovali i sigurno ćemo ići da te pritvorimo, ukoliko to sva nema. Znači, telepit ćemo te za pritvor i ićemo, ne zove na sve to, pošto mi imamo to koje je uradio, nama će to trebati, mi ćemo te telepiti za ubistvo i to je ona provadna stvar u odnosu na sve ljude, gdje bi se taj trošiti sa učesnici ovako, znači ima mnogo. Ja mislim da je dobro da izbegnemo tu stvar. Zašto da izbegnemo? Ja isto, znači, sad ti kaže kao čovjek, ja mislim da nisi ulica. I ne da nisi, nego isto tako mislim da nisi imao svest o tome da treba nekoga se ubije. Znači, ja sam to sigurno. Isto i jedan i drugi kamion i sve živo. Znači, nikakvu dilemu ovoga puta nema. Ja sam poznat kao čovjek koji je brzo radi. Stranično brzo radi. Ja jednostavno nisam gubio vremena od prvog dana. Ne zato što ne bi se trebao, jer ja sam čovjek koji je u tom našem poslu sve i živeo, preživeo. A radi se načinom što mora da se odgovori na to, mi smo na odgovoru jednom i drugom i trećem. Prva dva smo elaborirali. Ostao si ti ovdje kao jedna karika koja može, a ne mora da znači. Ali je to vrlo važno na sudu zato što će sud da te tretira ovako ili onako. Zato sam ja rekao, ja ne želim da pritiskam, ja vrlo uvažavam svakog čovjeka, bez obzira što imam radi, ja sam takav čovjek. Ali ti predočavam koji može problem da bude na sudu. Isto tako sam korektan i kažem ti, ako ovom priču ne veruješ meni, imaš advokata svog, pa sva dvojica ti ga pitaj na kraju krajeva kako bi to bilo kad bi bilo. Znači, neću da uđem u to, ako ne možemo da napravimo taj dijalog i da se seti. Zašto? Pa nije uobičajeno sve to što je rađeno, nije uobičajen kamion, to je samo mjesec dana to se magistrali, ima neke stvari koje čovjek zapamti. A ti nisi čovjek koji daš to ime ne zapamtiš. Ja te apsolutno razumem o tvoje se koži radi, ne u ovom slučaju, nego ukupno sve. Ja potpuno razumijem svi oprezan čovjek ovo i kad razgovaraš i tako da je. I to uvažavam. Ali ti znači predočavam važnu stvar. To je mnogo važnije nego kako će ovo sve da ide ovoga momenta. Ne znam šta će Vuković i ovi ljudi da isteraju. Ja to nisam uvažio mnogo. Ja sam dao neku logistiku na mnogim planovima da raću i u buduće. Ali je stvar koja je opipljiva. Ovdje se radi o žrtvama, znači četvoro ljudi je ubijeno, ljudi će odvarati zato što si uradili i ti si u tome ucrtan. To što se tim je ovdje, ne može da se prisjetiš, to te na sudu neće praviti, imaš ti pravo ničeg da se ne sviš. Imaš pravo da čutiš, da ne kažeš ništa. Ja ti predložavam nešto što je objektivno, nešto što je dokazano. Razumio se. Mogu da dam dva. Ja bih te zamolio.
i to bi zadovoljio. Može, ja ti opet kažem, ja sam takav čovjek. Da mi te pomoći cigare. E, ajde, da ćemo zapiši mobil. Mobil. To je najsvišće. Čekaj, dalje, ovaj ovdje do bebe. Da bude ti raspolažen, kažeš, reci gdje i kako. Znači, ovo je način na koji smo ti ja razgovaramo u odnosu na beba što je rekao i tako dalje. Ja sam vrlo disciplinovan čovjek. Međutim, 063. 383. 318. 383 i 318. Jeste, 318. Da, kad god bude bio raspoložen, niti ti trebaš meni da objašnjavaš motive, ništa. Ovo je,
nije to negativno, tako. Ja to upućujem. Tebi. Uština je tebi. Dobro, po sreću ćemo razgovarati, ima tu dosta se priča. Na miru pa ćemo sad po sad. Vidi i treći, vidi Interspeed. Dobro, jedna i druga firma, interesantno. Vidi to dvoje, ali dobro, ali i drugu, znači, kad bio bi najveći ljubav, kad rekli da je mene izločiš nazad i kaže daj koliko novac im donesi meni. Kad je razgiri da me nazove, propustite ovo, propustite ovo, to nije radio. To nije radio, ljudi, treba glava da ode doma. Nije radio. A da je Mira imala odluče da te zove. I nas i vas, jesli. To je isto. Ja to znam. Molim te. Preko sve gove je zvalo. A ne, molim te da ne znaš. Pa, i ja ti vajpak se nema, pokreću da zvali. Ima. I zvalo je. Ali dobro. Ja imam svoj integrit ličnosti. To ne znaš. Ja, da ti kažem, ja sam tu samicu doživeo izuzetno surovo. Ja sam pukusan. A mi je upao, pa ćemo se to ne dogoditi, znači i ono što ti Zoki rekao. Ne, ja nemam razloga. I ono što ti sad odobio, ja što imam upao, pa će se to ne dogoditi. Znači, sam često, ja Zoki, sam vrlo često vam ne davao da se vidim po rješenju. Ja moram... Pa nije posao, ono što je da. Ja moram da... Alo. Ja sam. Nije kaži druže. Nisam, a sad sam kušao. Dobro. Pa ne može u taj drugi tron, sad ja sam kolegin u tog ministra, jel? Znaš, on čak mu treba javiti da rekao večeras ili sutra. Jeste razumeo? Ma ne, u sutru tamo da kod vlade nego ih nema ništa. Nema ništa. To je nekim drašićem. A u toj kancelarije bio. To je bilo u mojoj komodi, ja sam vama rekao čim sam je poslao. U toj komodi je ovaj spio, nije mogla da se otvori četiri kući. Priznajem se bilo kod mene, ali u drugoj zgradi zove, gdje novac mi staje. Znači nisam ja mogao da mazne novac, ako mene nije stajao. Ma nije to sporo. I oni koji obaraju iz koje te ovi ispektivali vidiš u ljudi koje primali, ja sam dao na ovi kome da se daje, priznanik sam je vežgata priznanica, sad ispada da je meni utrižavajući okolnost. A ta priznanica mi je bila potrebna kad mi ona je govorio, pozove da kaže me ovo, vera je uzo i oce je uzo, ti vidi da je do kraja, ti me razumete. Meni je bila priznanica da ja pokažem predsjedniku države. Kako ste dali pare stane, znači ovaj direktor, znači dali ste Raš, dali ste Rodanić, je tako? Tako je. Kom je još? On je, kako zove, Mari, Marija. Zović, ok. Ne. Zović, čak mi je ta, naš inkresor bio. Ja sam Zović. Zović Marija. Ali je bio šef kabineta. Jeste, šef kabineta. Kom je još u zvuk? Obično njima. Samo njima? Obično njima, samo njima. Jeste da li imam nekad neko direktno ministro? Ne. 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 Sokolović u njih. Nikada. Ali smo, dao sam, sad ću vas sagati, proveri, molim te. Leda. Ne odrebao sam. Odnjađao sam nešto, je bila dužna ili kupula osnovna sredstva. To je pijel. Nešto je da maraka. Ne. Ali samo je Sokolović molio. Nije nikada. Nije za sebe molio, nikada. Nije ni on, nije ni ovaj... Vajko. Nije sigurno. Ja sam
kombinovat se za vaše partije. Ja ne znam zašto toga svi bežite da negdje se to upiše. Šta je to? To postoji. Uslobađa to je partij, nije to. Ovo za drugi problem što država nije ovo jedno, ali mi ne govorimo o tome, gdje se zapušaja ruka, opet. To je neko je put pravi da se ponavlja to. Govorimo samo gdje bio je skakanje, znači van to. Znači, bilo je kako je bilo, ali skakanje je bilo. Recimo, kupovi su stanovi neki ili je. Kupovi stanovi pred radnicima. I Amupa. I Mupa. Koga je Mupa kupio? Jedno, 4-5 dana. Ne se si pao, ne. Sada ti kažem, Rašići sam, oko što je kod meni bio. Da. Cepinović je rekao, sora se putao, da nema ti šta se sećaš, ali da se njemu kupi stan. I njemu smo kupili stan. Ne smijem, napam da vam govorim. Ima kod ovoj evidenciji, odnosno. Ima tačno ovoj evidenciji državne bezbednosti kada sam izgubio stan. Ima tačno. Ali ja sam na Rašiću insistirao jer mene čuvao. I i Dražen. Ko? Dražen, isto i državne bezbednosti. Ovo je moj ipak što mene čuva. Depravo, jer to je pas čuvar. To je pas čuvar. I Draženo, isto. Ne, ne, nije važno. Ali su radnici države bezbednosti, onda su radnici MUP-a. Pitao sam te put za njih dvojicu, reko čuvaju me, ja bi ga ne znam kada ćete oni na nari da dođu kod vas, da će doći. I mogu da vam kažem, kad sam kupio, onda sam s njim se i njemu i ovici zamenio. Kaže, sad si nam razbio naš redosled, ima dosta. I onda sam shvatio da je to baš tako. Ima dosta nezadovoljnih, jer su pripali da sad ta dvojica dobiju. Da, ovo je sve jedno. Ne, ispano se zasnije. Jeste, ispano se zasnije. Dobro, sutra te zovem. Može. Ok, a mi se prekrat čujemo. Mi se prekrat čujemo, ja bih vas molio, ja sam danas čuo da je predmet prebačen, zato te pitam, na pokoju požiroš. Ne znam zašto. Posljedno samo stvar pitanje, nije ništa drugo, nego posljedno stvar pitanje. Znaš, nije ništa, ali voleo bi da mi kažeš ništa. Nije prebačen ni na okrugu, nego se rešao po žalbi. Čekaj, ti ovaj je rešio da ide na okrugu. I sad tvoje sukob nadležnosti, ne na činjenicu, nego samo je pitanje, posljedna stvar, ne tite za tebe, nego ti je slobodnija postupka. I vrlo mi je bitno da mi kažeš jer se proširio ili nije. Nije se ništa proširio, razgovaramo da proširio neku drugu pravcu. Beba ti objasnio šta je, mi samo sprovodimo neku stvar koja je detinjstvena. Ne, meni je to potpuno jasno. Ja sam Bebe rekao i ja sam vam rekao. To je najopipetije ovo pošari što je šaj uzor. Što je odrasto. Dobro, o tom potom, ima tu još stvari koje ćemo da pričamo na vreme. Ima tu i opipetije stvari, opipetiviji stvari koje je na krogu. Pričamo, nešto mi razgovarat ćemo. Tako da... Dobro. Ale brat, co ty? Co piješ za šetě? Nedíje. Já. A já do něj. To je to. A je to kdo si udělal? Nejlepší bylo, když jsem přišel, protože jsem byl přišel, ne? Já jsem byl. Tak, možná jsem byl. Já jsem byl si u pekáře. Já. Nejlepší bylo, když jsem přišel, protože jsem byl přišel, ne? Tak, možná jsem byl. Co děláš, když jsem přišel? Absolutno.
svoju porodicu i šta je sigurno, ali mi je važan i vaš tis posao. Dobro, moramo ovo ti dobro znamen? Mi se razumijemo, kurno, ovo... Vi meni glavu da sečete da ja znam. Mi smo tebi sečao glavu, nego hoćemo... Nema šans. Hoćemo upravo nešto drugo. Mi smo samo završili što se tiče politiske priče. Ja sad je drugačija, sad su... Ona, mene ne prije ništa, ona piše samo ono što sam znam dao, njen točno tjedno, više pošao ja u najrepšu delu, krenu kod majke i hotelje. Još sam u noć. Dobro, sad je druga priča, sad ima i tužilac, ima i sudija, znači sad je rekordirano, više nije kao što je bilo. Ono je bio, on je bio kako je bio, mislim, to ti znaš isto tako kao što je bilo. I ne bi bilo ponovo Mi, znači, prosimo, ali radili smo neke stvari, razumeš koje se vidim. Tu, Meni je interesno, ja si imao, nadal čega, ja nemam šta da tajim, ja nisam se bilo kaži. Jesi negdje našao papir da sam sedim uzao? Sedi, pošteno te pita. A da ti kažem, nešto drugi papir za ova 2 miliona, recimo, pa je tako. Jebi ga vrat. Ali dokazat ću da nije. Dobro, što kaže drugačije, razumeš? Pa dokazat ću da nije. Ja, vjerujem to što ti pričaš, ali moram da shvatiš i poziciju, recimo, nekog postupka za prezivanje. Dobro. Pozdrav. Ajde. Pozdravite vaše.